kako si to sebi mogao da dozvoliš? Dobro, čoveče, šta hoćeš od mene? Želim da praviš decu svojoj ženi, a ne svojoj ljubavnici. Nada za mene više ne postoji. To se podrazumeva. Zašto si joj uopšte pravio to dete? Ne znam, nisam hteo, nisam planirao. Branko, Branko. Đurđe si uzeo pare da daš meni, a Nade praviš dete. Jel to? Ne znam, ne znam šta je, znam samo da sam u ogromnom problemu. Eto, to znam. Jel ti uopšte voliš tu Đurđu? Jesmo mi sigurni u tu informaciju? Sigurni 100%, nego šta nego sigurni. I šta mi da radimo sa tom informacijom? Kako šta da radimo? Da delam, što pre da delam. Da pustimo tu informaciju u etar. Ajde. Da. A Hadži Orlović? Šta Hadži Orlović? E, baš prikaza tog matorog tripca, razumeš? Koga šiša, bre? Ti znaš da je Alisa rekla da je dolazio s pištoljem? Ništa me ne pitaj. Šta ništa da te ne pitam? S kim si bio? Gde si bio? Sa Brankom. Sa Brankom. Jel opet neki problem sa Brankom? Pa šta je sad? Hm? Ajde, počni. Saveta, ja ne znam odakle da ti počnem pričati. Ama čoveče, počni odakle hoćeš, samo reci šta je bilo. Ja ne mogu uopšte to da prevalim preko mojih usta. Ja, majko mila, ajde, molim te, probaj. Sve je desa bilo pravo, da znaš? Šta? Šta? Jel nešto sa Raletom? Branko. Pa ne zna da se izbori sa problemima u koje se uvalio. Uvalio se on u ovoliku kuću, ja da ti kažem. I ordinaciju smo mu otvorili, i Đurđu moju ženi. Pa to su za njega sve problemi. Ma je li ima nešto što ti znaš, a da ja ne znam? Meni, Branko, i dalje nije jasno zašto toliko ne želiš da ideš kod Nade na svadbu. Zato što me sve to čini jako ljutim. I nisam rekao da ne želim, nego ću da razmislim. A znači, ipak ćeš da ideš? Nisam ni rekao da hoću da idem. Ajde, pusti me, molim. O, Branko, pa što si rigidan toliko, čoveče? Razumem sve, ali Nada ti je rođaka, treba da vodiš računa o njoj. Nisam rigidan, nego sam realan. Dobro, žena je napravila jednu grešku u prošlosti. Ne treba ceo život zbog toga da ispašta. Ti umesto da joj se nađeš, ti ovako. Ja sam uvek, ali uvek bio uz nju. Vidim, slavilo se sinoć. Generalna proba pred glavnu uvertiru. Voliš da se zabavljaš. A, volim, volim. A sad tek imam pravog razloga za zabavu. Kog? Kako kog, Nado? Tebi i bebu? Nikada, ali nikada neću izvlačiti informacije od Dese. Rale, opet me nisi razumeo. Ja nisam tebe zamolio da mi ovo uči. Ja sam ovo tebi naredio. A mogu i tebe nešto pitam? Reci. Ali iskreno da mi kažeš. Ajde, reci. Je li istina da si ti otac Nadinog deteta? Neću dozvoliti nikome da te povredi. A zašto mi to govoriš? Onako. Rale, jel sve u redu? Jeste, nema potrebe da brineš. Malo sam se raznežio i ne znam šta pričam. I, znaš, bio si u pravu za Branka. Da, nešto se tu stvarno dešava. A ja sam saznala nešto. Halo? E, reci, dragička. Branko i ja ti dolazimo na svadbu. Šta?
Zvao si, brale. Ne znam kako ti meni svaki put pređaš s leđa. Ja ti čuvam leđa. Nadam se. Šta se dešava? Oliver me ucenjuje da sazna ko je otac Nadinog deteta. Zanimljivo. Dobro je što si mi to rekao. Pa ne znam šta ćemo. Ne zanima. Samo hoće da iskoristim Desu da sazna. Milanovu ćerku Desu? Da. Kako je ono vezima s tobom? Pa Desa, ja se zabavljam i ne želim da je uvlačim u sve ovo. Prestani da se vidiš. Zašto? Pa zato što si ti bitang. Ona je divno dete. Pa valjda sam i ja sad bolji čovjek. Neću da se viđaš s njom, jasno? Nije. Veruj mi da me nećeš odvojiti od Desa. Vidi, vidi. Pa jesi se ti to zaljubio? Pa izgleda da jesam. Nemoj da je fali dlaka zla. Zato sam i došao da ti kažem sve. Želim da je odaljim od ove situacije. Pa dobro. Ona i onako ništa ne zna o Branku i o Nadi. Žalost, zna. Čula je od majke da je Branko otac. Dobro. Dobro je što si mi to rekao. Nadam se samo meni. Da. Samo tebi. Šta da radim sad? Dogovori sastanak sa Oliverom u vinariji. I reci mu sve što on hoće da čuje. Dobro. Maro, šta ćeš da obučeš za svadbu? Ne znam šta da ti kažem. Mislim, lep povod, volim svadbe i to, ali uvek mi je muka šta da smislim po ovoj vrućini moje Olivera možda nešto. Da nešto lepršavo od nekog tankog materijala, šta drugo. Pa da, ali nemoj samo da bude sa karnerima, molim te. Što? Pa zato što karneri više nisu u modi, a drugo onako prošire malo, mislim. Kad jo, jeste, uvek da. Izgledam deblje i u onoj mojoj, mada mislila sam možda neku plisiranu. E, može, plisirano dobro pada, to je lepo. Imam jednu belu tašnicu, pa bih mogla nju, što da ne. Može, ali nemoj cipele bele. Što? Pa bez veze kad su i cipele i tašnje u istoj boji, možeš malo nešto da iskombinuješ, da smisliš. Smisliću nešto, da. A što će Đurđe da ukuče? Ne znam, ali verovatno će ona i Branko da uklope boje. Čekaj, Branko dolazi na svadbu? Predomislio se. Uuu, pa to je lepa vest. Ćuti dobro da smo i to raščistili. A šta se desilo, može li se znati? A ništa me ne pitaj šta se desilo. Desilo se. Napale ga muve, a Mušićev? Mm. Pa znala sam. Samo znaš šta, moram nešto da ti kažem. Mislim, mislila sam da ti ne kažem, ali ne mogu da izdržim. Meni je to prijateljstvo između Nade i Branka mnogo čudno. Ništa mi se tu ne sviđa. Ja, Olivera, pa oni su rođaci. Rođaci, ali kažu da se jedno vreme uopšte nisu odvajali. Pa znaš šta, vršnjaci su. I to je normalno, vršnjaci se zbliže, posle se i svađaju. Verovatno. A ko ti je to rekao? Pa šta misliš ko? Živka. Hvala, svača sve. Došla jutros kod mene, spopala me sa nekim jajima, jedva sam je otkačila. Rekla sam, moram da idem kod Mare. Aj popi kafu pa prevrni šolju, hoću da ti gledam. Hoćeš mi gledati? A, ajde. Jer znaš ti da ja nisam gledala u šolju, ne pamtim. Meni je pop rekao da je to greh. A nije greh, što mi nisi rekla? Ma ajde da mi gledaš ti. Ajde, naravno. Ajde. Ali odmah. Mm-hmm. Sad sam nestrpljiva, ajde baš da vidim. Ajde. Šta će da kaže? Jao, je lako beše? Da. Pustimo ovdje odstoji, da. Pa da, to je to. Bratele nisu iste. I šlice je duži nego što treba. Ovo nije ista haljina kao Đurđina, bolje je. Pa, to sam i htjela. Ti zaslužuješ bolju haljinu.
Otkud sad odjednom ta promena? Ma znam sve. Znam da nosiš Brankovo dete. Kako si saznao? Branko rekao Milanu, kako ću saznati? I šta ti misliš o svemu tome? Ništa. Mislim da Branko uopšte nije fair. I mnogo mi je žao. Pa niste ni vi bili fair godinama prema meni. Ali nema veze, rasteretila sam vas odgovornosti. E pa hvala ti baš na tome. Nadam se da ste dovoljno pametni da ćutite o svemu. Ja se nadam da ćeš i ti da ćutiš. Ne brini ti za mene, ja sam prolazila i kroz gore sama. Ja se najviše za tebe brinem. Što si rekla? Ništa, ništa nisam rekla. Ajde, idi, nastavi radi na venčanici. Rekla sam da hoću isto kao Đurđana. Pa ista je, šta ti je? Identično, ne bolje. Dobro, radit ću kako hoćeš. A pre toga me odveži. Polako. Veselo? Gde si krenula? Idem da se vidim sa Raletom. Sa Raletom? Da, počeli smo da se zabavljam. Sedi ovde. Jao, tata, ako ćeš opet da me smaraš sa tim pričama kako je Rale kriminalac, odmah ću ti reći da to nije. Šta, odjednom je Rale postao neko drugi? Ne, nije, samo ne želi više da se bavi zelenašenjem i želi da otvori neki kafić. A, i ti mu veruješ? Da, verujem. Gde su? Likovi poput Raleta uvek kažu, ja sam se promenio, ja više neću da živim tim životom. Zašto bi on to uradio? Pa zbog mene. Zbog tebe? Da, nekako je nežan i pažljiv prema meni kao niko do sad. I ja mu verujem. Ne treba svima verovati do kraja, znaš? Tata, nisam mala. Znam kada muškarac govori istinu. Nadam se da si u pravu. Dobro, nismo završili. Nismo. Ajde, šta još? Želim tata da ti kaže nešto drugo. Ajde, kaži. Ja znam da u posljednje vreme nismo imali dobar odnos, da smo se svađali, da su sevale varnice između nas. A želim te da ti kažem da mama i ja brinemo i da je sve to bilo iz naše ljubavi prema tebe. To želim da ti kažem. Ja znam da nisam bio taktičan, ja znam da nisam imao pravi i lep nastup prema tebi. Ali mama i ja smo želeli samo najbolje za našu porodicu i za tebe. Nadam se da to razumeš. Razumem, tata. I meni je jako žao što sam vas uvalio u ovakvu situaciju zbog ovih mojih dugova. Nemoj, tata, molim. Isplivat ćemo nekako. Znam. Ti mi bude dobro. Nemoj da brineš. Ajde sad, pali. Nemoj da kasniš. Ajde. I da se čuvaš, ili ti jasno? Važim. I da me zoveš. Ćao. Ćao. To ti kažem, istina. Skup je život jednog playboya. Kasniš 10 minuta. Morao sam da izađem iz jedne situacije. Kad pre, čoveče, pa ni iz ove nisi izašao. Šta kaže desa? Branko je otac. To je tačno. To je tačno. Kaži ti meni, Olivere. Šta bi ti voleo da piše na tvom grobu? Ne znam, Hadži, nisam razmišljao. Šta? Pa, na primer, neka piše Oliver Simonović koji je uništio svoju maćehu nadu i živeo dugo i srećno do kraja života. To može da piše samo ako se ne pominje Branko i Nadina trudnoće. Pa, okej, Hadži.
pregovarajući. Prale. Ti si izgleda zaboravio naš poslednji susret. Nisam, Hadži. Mislim, izvini, omaklo se. Stvari se nisu odvijele po planu. Pa za to ste krivi ti, onaj tvoj, kako bi, Luk. I Rale. Rale radi za mene. Malo i ne radi. Bar kad je Desa u pitanju. Ti nećeš više pominjati Milanovu ćerku. Je li tako? Tako je, Hadži. Neću. Idemo, Rale. Izvini, molim te. Izvini još jednom, mislim. Kad, tad, ali kad, tad. Maša je opet došla i ja sam je izbacila napolje. Opet je došla? Da. Šta sad hoće? Htela je nešto da vas pita. Šta ono njeno, da me pita šta nije u redu sa njom, da mi kaže gde je boli i da na kraju otkrijemo da je ništa. Pa nije, doktore. Nego? Htela je da vas pita da li je tačno da se Nada udaje i da vas je ostavila. O čemu ona priča? Pa Nada je moja rođaka. Pa to sam joj ja rekla stvarno. Ne znam odakle je to i kako je reagovala kad ste joj rekli to? Ma ništa, doktore, ona se samo smeje, glupača jedna. Ne znam odakle je ta ideja uopšte. Još mi je nešto rekla. Šta? Pa rekla mi je da je Nada zapravo bila sa vama u vezi i da ona nije vaša rođaka. A vi mi to sad kažete kao da me pitate, kao da ste joj poverovali. Ja? Ma da. Ne, doktore. Ne, ne, Bože, sačuvaj. Gluposti. To ne znam odakle njoj to. Ne dolazi mi Jedrag? E, nije, nisam ga videla. Stalno se negde gubi. A šta, brineš? Pa, ne brinem zbog njega, brinem zbog onoga što bi moglo da se desi kada on nestane. Nešto loše? Da je dobro, Đurđa, ne bih brinula. A čime se tačno bavi čika Mića? Pa, to nisam baš ni ja uspela da shvatim. Nekim biznisom. A, verovatno, kod tata. Dobro, vidim da se sad bavi i ovom vašom porodičnom kućom, možda je sad nešto oko toga isto. Nije on došao ovde zbog porodične kuće. Nisi primetila da se čudno ponaša? Ja, Ljubice, pravo da ti kažem, on je meni sav nešto čudnjika. Mislim, ako me pitaš da li sam nešto konkretno primetila, iskreno, nisam. Ali nisam ni imala kad. Toliko se bavim ovom Nadinom svadbom da više nemam svoj život. Joj, Đurđa, ti si opsednuta Nadom i dalje. Pa mislim da je to zato što joj se divim. Ona je toliko hrabra žena. Šta je ona sve podnela i šta sad trudna podnosi sama, svaka je čast. Tek ćeš da joj se diviš. Nije ona još počela Đurđa da strada. Kako to mi misliš, Ljubice? Pa mislim na sve te njene akcije koje su potpuno bespotrebne. Kakve akcije, molim te? Ne razumem te. Žena doživljava pakao i trudi se da kroz njega prođe na najbolji mogući način.
Ali Đurđe, nije hrabrost srljati u ponor. Pa kako da ne srlja? Žena se brani, bori se za sebe. Ne može da sedi i da ne radi ništa. Đurđe, svi ti njeni izbori, to su pucnje u prazno. Prvo taj čovjek koji je stradao, pa trudnoće, pa Sima. Ne znam, ja se s tobom ne slažem. Ja mislim da ona ide putem kojim ne ide niko. Niko se ne usuđuje da bude takav kao što je ona. Zato i se diri. Ona ide tamo gde drugima ne pada na pamet da idu. Kao neka uklata žena. Normalno, zna on ko sam ja. Smiri se. Kako da se smirim? Imam ideju. Kakvu ideju? Mogu da plasiram informaciju o Nadi i Brankovom detetu, a da to izgleda sasvim slučajno. Kako? Preko jedne drugarice. Izgledat će sasvim slučajno. Bravo, Alice. Pa ti si genij. Sve sam u muškarca. Stani. Ti se ne bojiš Hadži Orlovića? Ne. Nikad neće saznati da to ima veze sa nama. Uzbuđuju me tako hrabre žene. Ali molim te, bebi, molim te, budi oprezna. Može? Doktore, ovo što je Maša rekla naravno nije tačno, jel? Naravno da nije. To su gluposti. Dešava se sve i svašta na ovome svetu. Na što tačno mislite? Pa mislim na to, doktore, da ukoliko su neke stvari tačne, ja bih i dalje krila. A zašto? Pa zato što je to dokaz koliko volite svoju ženu. Da ste na sve spremni samo da sačuvate njenu ljubav. Da, vidite, ne znam zašto, ali do sada nisam tako razmišljao. Ništa čudno, doktore. Kad ste vi muškarci u pitanju, to je obično tako, uvek kasnite u razmišljenju. To je tipično muški. Znate šta, Jelena, vi ste odlični u postavljanju dijagnoza. Jesam. Mi žene smo spretnije u tome. E, idem ja, doktore. Sestru Jelena? Da. Blago onome ko vas oženi. Samo šteta, doktore, što to nećete biti vi. Ma tebi rekao da treba da ćutiš. Mislio sam da je krajnje vreme da okončam ovo. A ne možeš da okončaš nešto što još nije ni počelo. Ti, čoveče, treba da praviš decu, da ih podižeš. Da uživaš sa ženom, da starite. A ti hoćeš sve to da prekineš. Valjda ste zato vi ovde. Da mi pomognete oko takvih odluka. A znaš zašto to činiš? Prosvetlite me. Zato što si ti u suštini dobar momak.
i nepopravljivi moralist. Ti misliš da treba da te stigne zaslužena kazna, ali to nije tačno. Zašto i kad ste promenili mišljenje? Pa zato što ti to sve radiš iz lude glave i neznanja. Dobro, ali to me ne opravdava? Pa, ne opravdava, ali te ne čini huljom. Ti misliš da treba da te stigne kazna i da će pravda biti zadovoljena. I da ćeš odahnuti. Ali nećeš. Nego? Pa nećeš. Nego ćeš upasti u još veći problem. Recimo, Oliver je hteo da obelodani da je Nadino dete tvoje. I da on to zna? Pa zato što mnogo laprdaš oko. Rekao si bratu za dete i to je otišlo dalje. Ako Oliver to objavi u mediji, bit će svašta. Će li on to objaviti? Pa neće. Ja sam ga zamolio. Treba da znaš da u meni imaš prijatelja. Hvala vam. Nema na čemu. Nego nešto razmišljam. Kakvi li su mi tek neprijatelji ako ste mi vi prijatelji? Pa eto takvi. Kao Oliver. Ma jesam, kako nisam. Of. Reci ti meni, Jelče, gde je ona od svih momaka na ovom svetu našla baš njega Rale? Ma ne znam, Milane. Pa ona kaže da je taj Rale znao da je ona naša ćerka. On nas nikada ne bi ucenjivao. Niti nam pretio, oduzimao stan. Otkud znam? Mi moramo naći načina da prekinemo tu vezu kako znamo i umemo. Ja strahujem za Desu. Ma daj, pusti, ne možemo silom ništa. Pusti je, molim te, i proći će. Otkud ti znaš da će je proći? E, pa znam. Pokušavam da verujem sobstvenom detetu. Ako taj Rale ostane bitanga kakva i jeste, onda će Desu prosto da prođe. Ako se popravi, e, onda ne znam šta će ovo, Milane. Eto, nama Raleta. Ej! Ej, sine. Rale? Šta ćeš ti ovde? Polako, Milane, Desa izrazila želju da me upoznao sa svojom majkom. Da nije možda malo kasno za to sad? Znam, ali verujte mi da... Šta da ti verujemo? Ne možemo da ti verujemo da prođe još dva života. Shvatam. Mislim, izvini ovako što ti kažem, ali izvini i ti, sin, ali moram da budem iskrena. Znam. Rale. Je li saveta? Drago mi je. Aj, kad ste već to sedite. Sedite. Ovo je za vas. Hvala. Ovo je za tebe, Milane. Si možda pušač? Milane, vraćam ti tvojih 20.000. Onih što sam ti uzeo na kamatu, meni više nisu potrebni. Rale, ovo je tvoj novac. Kamata je kamata. Milane, ja nisam bank. Čekaj samo malo. Izvini, ali ti to misliš da smo mi na prodaju? Šta? Naša ćerka nije na prodaju. To nikada nisam ni pomislio. Rale, nema potrebe da vraćaš pare. Moram.
hoću da budem pošten čovjek, onda moram da idem do kraja. Neću da uzimam novac koji sam uzeo na nečoj muci. E, to si dobro rekao. Ti ili si mnogo iskren, ili si mnogo dobar glupac. Dozvolite mi da budem iskren. Nije vam neki lokal? Pa i nije. Ali nama je dobar. Šta piješ? Daj mi jedan karamel latte. Ne služimo mi to. Dobro, onda... kapućino. Daži. Ja sam Alisa. Menadžerka novog wine bara koji se otvara ovde. Pretpostavljam da si čula. Pa ja sam Daniela. Predsednica skupštine kafane Rio sa neograničenim mandatom. Daniela. Daniela, predstavi meni koliko dugo radiš u ovoj... u ovom... kako se zove kafić beš? Rio. Koliko dugo radiš u ovoj rupi? Pa, toliko dugo da mi je svaki dan ko prvi. Eto, uzbudljiv. Baš. I nije vam neko zrno. Vidi, Daniela. Lepa si, slatka si, zgodna si. Što ne bi ti prešla da radiš kod mene? A ti si vlasnik? Ne, ja nisam vlasnik. Ja sam samo menadžerka. Dobro, a ko daje ponudu? To ne mogu da ti kažem. Vlasnik je nepoznat. Dobro, što znači to? Šta, da pređem u neki lokal da radim, ne znam ni za koga radim. Ne razumem. Što ti je bitno ko je vlasnik? Plata ti je bolja. Uslovi su ti bolji. Ne, ne, ne. Meni je najbitnije ko je vlasnik. Znaš, jel, kad radiš za privatnika, veri mi, dobar gazda je zlato. Dobro, dobro, dobro. Razumem. Vidi, vlasnik je jedan važan čovjek. Važan? Pa da je važan, sigurno ne bi otvorio lokal u ovoj Selendri. Plata kod nas ti je fiksna. Kako fiksna? Šta fiksna? Mislim, tek ste otvorili lokal. Zvonje, treba kafić malo se razradi. Možda sledeći mesec ne bude plata. A, znači tako. Ti sumnjaš u moje sposobnosti. Ne, ne sumnjam, nego... pusti me, ženo, veruj mi, ja nigde neću otići. Zauvek ću da ostanem ovde. Sve ako ne gledam negde preko, ne ovde. Ne bi ja Simu napustila ni za što. Ni za veće pare? Ni za već par. Ajde, ajde, bacaj kola. Ajde, polako, polako, tiša. A nemoj da varaš, molim te. Joj, zamisli mangupa. Četvrta šestica. Pa daj, stvarno ti... Varaš, Rale, varaš. Ma šta ne varam, ljudi, daj. Ajde, hoćeš da igraš, koji si, žuti? Hoćeš ja da te gram, 1, 2, 3, 5, 6. Ajde, pusti ga, pusti, ne varam, stvarno. Kec. E, sada. Čeka, pa ne možete stalno vi, šta radiš to? Aj, majci da baca. Ma ja sam na redu. O, šest. Opet šest. Ajmo. Ti stvarno nije u redu da varaš, kao bolji sam čovek, ovo sam, ono sam, verite mi, ovo varam. Ma, braga, ma, da, pa šali se, majka, malo pa šta, ajde.
Pogledaj ti našeg Pinokija kao postao sam bolji čovjek, a vara na društvenim igram. Ma da, mislim. Rale, rale, znamo te kad si. Ja je bio. Ja... Ej, ljudi. Zvanje malo piće, molim te. Imam jednu sjajnu ideju za jednu poslovnu kompiju. Jo, ne može, ne, no, ne može. Ideje nisu nas, ne. Ne, znači poslovnih kombinacija dok se žena ne pita nema, jel tako, Rale? Evo, ma šta Rale, Rale je neutralan ovdje. Pusti ti da čujem, jel tako, Rale, pusti glas. Mama, mi moramo da krenemo. Ne, a ne moramo. Imamo nešto. Ne, jel nemate, Rale, nemate ništa. Nemate. Pa nemate. Što lažeš, sine? Pinokio. Ti malo neprijatno, šta? A baš smo dobri, šta? Ajde, još jednu turu da nazdravimo i onda idite. Šta ti je, sine? Ajde. Ja vidiš ti koliko na uštogljam. Jo, pusti ovo malo čora. Šestica. Aj, moj muž vara, nisi samo ti. Ovo se spremam za poslovnu kombinaciju. Ne, ba, tišina o tome, tišina, rekla sam. Ajde, čuti. Pa imam ja ikada tišina. Pravo glasa u ovoj tišina. Kući. Tišina. Imaš. Imam jedan poslovni predlog za tebe. Ja mislila ću da mi ponudiš neki posao u lokalu. Ne. U pitanju je jedan mali poslić, ali bit ćeš baš dobro plaćena. Slušam. Vidi. Jedna trudna žena je nanela mnogo zla mom poslodavcu. Trudna žena? Pa kako trudna žena može da navodi nekom poslodavcu? Šta, neće trudničko da je plati? Ne. Vidi, ona je naudila njegovoj porodici. Tačnije, zavela je njegovog oca. O kome se radi? Mislim da znaš o kome se radi. U pitanju je Nada Simonović. Vidi, sve što treba da uradiš jeste da plasiraš jednu informaciju u javnost. A koju? Da je otac njenog deteta, doktor Branko Božić. Okej, pristajem. Ili, misli ti sigurna da nećeš nikoga da pozoveš od svojih najbližih? Što da ih zovem kad onako ne bi došli? Ljuti su dosta im i mojih afera. Da. To stvarno nije fair, majke mi. Umesto da su srećni, da te podržavaju, oni su ljuti. Trebalo da me vole, a ne da me preziru. Žao mi je, Nado. Dobro, znači, zovemo Branka i njegovu tazbinu, je li tako? Imaš neki problem s tim? Živi život, Radoje. Uživaj. Putuj sa devojkom. Volite se. Ovako kako ti živiš. Ne kažem da je idealno. Ali negde sam krenula. Pa ćemo da vidimo gde ću stići. Kakav, bre, crni Rade? Šta, bre, crni Rade? Ajde, nemoj to da mi kolutaš očima. Još ti nisi njega otkačila. Ja sam s njim završila. Slušaj, ajde, pomirit ću ja vas. Okay? Je li to on zaprosio? Kako drugačije? Pa neke žene zaprose muškarce.
Ja nikad ne bih mogla da se udam za čoveka kako sam ja zaprosila. Kako pogrešna procena. Što? Možda ja ne mogu da verujem, ova je toliko lepa Ruža, a nema dečka. Kako je to moguće? Pa lepa je, ali džabe kad je udarena. Džabe, njoj niko ne valja, samo ih rasteruješ. E pa nije tačno. Imam jedno malo priznanje. E, šta? Da čujemo. Pa ima jedan dečko, ali me ne sluša dovoljno, pa ćemo da vidimo. Opa, Ružo, pa ajde, dovedi ga da ga upoznamo. Da, da, ajde, dovedi ga. Možete se smirite vas dve. Dovešću ga, samo moram prvo malo da ga pripitam. Počelo je ovako. Ja nikad u životu nisam znao šta mi treba, dok tebe nisam upoznala. Pa on ne zna ni danas šta mu treba, Đurđe. Znaš šta? Nije me ni poljubio tas. Zamisli. Ajde, još jednu da sipamo pa da te nešto pitam još. Ajde, ajde. Ajde, znači ipak sam na poligraf došao. Ajde, Simo, puško, pucaj! Pucam! Ne, slušaj. Hoćeš ti da budeš meni kum na svadbi? Žao mi je mog doktora Branka. Otkud sad to? Aj, nemoj da piješ više, vidim, napijaj si se već. Vidi, znaš šta treba da uradiš? Šta ti ga je sad kao žao? Ma, udaje mu se devojka u nedelju. Jadan moj doktor. Kako misliš, udaje se u nedelju? Gde si, Ružo, sliko moja? Opa! Opa! Kako si lepa. Gde ste, familio? Branko, sedi. Joj. Samo malo da odspavam ovde. Pa bato. Pijan, napio se. Pa gde se napi, zete? Ko? Ja? Ajde, polako. Kod Sine. Bravo, Bane, sine, bravo. Ti da ćutiš. Ajde, ne mogu. Ajde, ajde. Čekaj. Šta je ovo danas? Šta je tebi? Si se napila i ti? Molim? Đurđe? Ne. Ovo je strašno. Ajde sedi, molim. Dobro, dobro. Šta? Gledaj, Ruža, nemo. Jedan, dva, tri. Đurđe. Učite, dobra fora. Đurđe. Vidimo, Ruža. Ajde. Ima peraj. Ajde. Maš jao, majko, majčica. Dobro se, mirišaš na alkohol. Ajde polako. Ljubic. Ajde u sobu. Ajde, pomozite.